Znate šta, mi smo okrenuti našim izvorima, našoj školi kao jednom od stubova, najosnovnijih stubova Crvene zvezde. Povukli smo kondicionog trenera Vlado Čepzanović iz škole kao znak dobre saradnje i neku smernicu za sve ostale i igrače i trenere iz pogona. Mislim da je ta veza neophodna i da od te veze u velikoj meri zavisi budućnost Crvene zvezde i negde budućnost tih svih momaka koji su tamo i koji nam u jednom dobrom periodu su i nedostajali kao prvotimci, a svi kukamo za njima. S druge strane, poznato je da je zvezdina filijala Sopot. Trener Sopota je bio Bratislav Živković, koji mnogo dobro poznaje te momke, igrače i uopšte ceo taj uzrast je radio i u školi i u Sopotu. Vezivanje za našu filijalu i za našu školu je ideja koja me vodila da osvežim stručni štab njima dvojicu. Mislim da to nije pitanje za prvi dan priprema, očekuje nas veliki posao. Menjat ćemo sigurno dosta toga, ima mnogo toga da se popravi i po pitanju taktike i po pitanju izbora i po pitanju nekih drugih stvari, da ne ulazim u detalje prvog dana, ali naravno da ima mnogo toga se menja. Mogu, jedino što bih ja volao da ne izgubimo 5-2 od Spartaka iz Moskve. To mi je smetalo. Međutim, neki put nije loše u toku priprema izgubiti, to iz tih stvari čovjek može izvući dosta pouka. Međutim, te pripreme su bile dobre, iako uslovi nisu bili bog zna kakvi, ali smo odradili dobro i imali jednu sjajnu polusezonu. Nema razloga da tako ne bude i sad. Mi se spremamo, ja kao trener se spremam za polusezonu sa ekipom koju imam. Kao što znate, čuli ste malo pre, to zavisi od mnogo toga, da li će neko otići, da li će neko doći, to su stvari koje prevazilaze mene kao trenera i ja sam apsolutno spreman da sa ovim momcima koji su tu, da nastavim da radim dalje i da ih spremam za 15 puta po 90 minuta. Jeste, Kirovski i Mudrinski su opravdano odsutni zbog toga što su mogli da se jave u Kruševac vezano za istragu koja je negde pri kraju, nadamo se, oko utakmice mlade reprezentacije Srbije i Engleske. Očekujemo ih za možda sat vremena ovde i kad zbog nevremena sleće tek oko pola jedan na Beogradski aerodrom, svi ostali su tu. Imamo dosta testova, sutra i preko sutra u Zavodu za sportsku medicinu, gde imamo sjajnu saradnju i to bih želeo da apostrofiram. Imaćemo u toku pre podneva i sutra i preko sutra testove. Tamo, testove na terenu, posle podne ovde. Zaključit ćemo sve to testom, fizičkim testom koji ćemo daditi u subotu pre podne i kad krenemo na put u nedelju, apsolutno će svi parametri biti poznati. Očekujem da shvate ozbiljno ove pripreme, da pokažu poštovanje prema šansi koja im se ukazuje, veliku glad za uspehom. Oni taj gen šampionski u sebi imaju, jer su odrasli u Crvenoj zvezdi, to je njima jedan veliki plus. Na njima je da se bori, imaju ravnopravnu šansu kao i svi ostali po pitanju minutaže i po pitanju uopšte učešća u svim akcijama koje budemo imali do 21. februara kad se vraćamo iz Antalije drugi put. Na njima je da se izbori za šansu. Vidjet ćemo, sprovest ćemo testove, postoje određene ideje. Imamo, kao što sam vam rekao, već pre nekoliko dana okvir za pripreme 26 plus minus 1 igrač i u okviru toga sve je moguće. Spisak naravno nije definitivan, zavisi i od testova koje ćemo sprovesti. Vidjet ćemo ko je u kakvom stanju, ukoliko je neko u ekstremno lošem stanju, a bio je predviđen da ide na pripreme, neće ići na pripreme i na njima je da pokažu poštovanje prema programu koji su dobili i da vidimo u kakvom su stanju. Ako sve bude kako treba i kako je predviđeno, očekujem 26 igrača na pripremu. O tome nećemo pričati javno. Imali smo dosta sastanaka unutar kluba oko tih stvari, oko kadrovskih rešenja. Kao što vidite, za sad nema pomjeranja u igračkom kadru, međutim ne znači da toga neće biti. Formiramo tim koji će biti sposoban da odgovori svim zahtjevima. Znači da 15 puta izađe na teren i da 15 puta ima jednu istu ideju u glavi, a to je da pobedi. Ko bude sposoban tu ideju da nosi, on će biti tu. Kao što sam rekao, 26 igrača je neki okvir, ne bih o imenima jer igrači sami još uvek ne znaju ko će ići, ko neće ići i ne bih volao da sa njima komuniciram preko medija. Sačekat ćemo sve testove, rezultate, onda na osnovu toga formirati spisak. Spisak će biti formiran 12. posle testova, znači negde oko pola 12 biće definitivan spisak putnika za pripreme.